a zahteve javnosti koji se tiču REM-a i medija, Nezavisno udruženje novinara Srbije ističe već duže vreme. Ta organizacija novinara izabrala je večerašnjeg gosta da je vodi u još jednom mandatu. U studiju je Željko Bodržić, novi stari predsednik NUNS-a, sa kojim analiziramo šta smo juče vidjeli, a šta ćemo tek videti. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Prvo, čestitke na reizboru. Hvala. A potom objasnite, vi ste odmah izdali danas proglas. REM traži formiranje novog, formiranje novog saveta REM-a. Pa mi samo radimo ono, mi smo u procesu donošenja novog izmena i dopuna zakona o elektronskim medijima. Da je ova vlast, kao što nije spremna da brže usvaja zakone, mi smo već trebali imati taj novi zakon. I da po tom novom zakonu, kao što piše u medijskoj strategiji koju smo usvojili pre nekoliko godina, koju je potpisala Ana Brnabić i time se hvalila evropskim zvaničnicima da je Srbija napredovala zato što je usvojila temeljnu strategiju za svoj dalji razvoj u oblasti medija. Znači, ta strategija predviđa donošenje zakona novih, izmene i dopuna zakona o informisanju i medijima, zakona o elektronskim medijima, a u tim izmenama i dopunama zakona o elektronskim medijima koji počivaju na medijskoj strategiji se jasno kaže da Savet REM-a mora da kao prvo drugačije da izgleda, znači drugačije da se bira, da smanjimo uticaj političkih stranaka na izbor članova Saveta REM-a, a drugo, u medijskoj strategiji se jasno kaže po usvajanju zakona se restartuje Savet REM-a. Znači, tako je bilo dogovoreno kada je usvojena medijska strategija. Međutim, sada u međuvremenu, M su odužili sa tim donošenjem izmena i dopuna zakona o elektronskim medijima, M su u poslednjem trenutku sada počeli da izvrdavaju ono što piše u zvaničnom vladinom državnom dokumentu zvanom medijska strategija. M se pojavila ova masa ljudi koja... Pa sada ne znam koliko će sada reagovati, ali dok nije bilo ovog tragičnog događaja i dok nije bilo posle toga ovih protesta, u finalu rada te radne grupe za izradu zakona o elektronskim medija se pokazalo da vlast pokušava na mala vrata da zadrži sadašnji savet REM-a do isteka njihovog mandata. A neki tu imaju godinu dana, neki imaju i 3 godine još mandata. Ok. Šta smo mi, što se medija tiče, videli juče? To su, čini se, potpuno dve paralelne realnosti, dve paralelne slike. Vi ste, čini mi se, već komentarisali ne samo to kako su radili tabloidi ili prorežimski mediji, već i rad RTS-a. Dajte nam jednu ocenu. Šta ste vi videli? Vratilo nas u 90. u potpunosti. Ako je neko govorio sliči mnogo stvari na 90. jučerašnji dan i ovi dan iza od tragedije su na mnogo načina pokazali da su mediji u takvom stanju kao krajem 90. kada je postojala paralelna stvarnost na programima RTS-a i drugih režimskih medija i kada su oni krili od svojih gledalaca, slušalaca, čitalaca šta se zaista zbiva na ulici. I to smo videli danas u novinama, sinoć u izveštajima televizija sa nacionalnom frekvencijom i ajde ovi mediji koji su odavno već postali ono otvoreni deo propagande mašinerije SNS-a, je to bilo za očekivati. Oni to rade već dugi niz godina. RTS se izvlači na to da se u mnogim slučajevima pravi mrtav, ali juče se nije pravio mrtav, juče se stavio na jednu stranu i ako vidite i posle i na portalu i u izveštajima u dnevniku da je skup u Pančevu koji je bio sigurno 10 puta manji, ako ne i više, dobio mnogo, mnogo više prostora. Ovaj skup je ponovo minimiziran na razne načine, znači tom tehnikom nekih slajdova koji pokazuju rupe u masi koja se kreće ili ti... A koga obmanjuju oni? Ili pokušaju ovaj dobra objave obmanu široku javnost ili lažu sami sebe i dokad to može da traje? Pa oni prevashodno... Može li se ovo sakriti? Pa sada u eri ovih interneta, društvenih mreža, to je mnogo, mnogo teže. Ali Srbija nije u vrhu tih zemalja koji su toliko razvijene da svi
u Srbiji koriste i društvene mreže i da su aktivni. Mi iz istraživanja vidimo da i dalje ogroman deo stanovništva svoje se informiše prevashodno sa televizije sa nacionalnom frekvencijom, a u prvom redu sa RTS-a i Pinka. I to je ono što je, ja mislim, namera vlasti, a to je da svoju publiku, svoje glasače i dalje drže u mraku. E sad, da li koliko uspevaju? Ja mislim da su ovi poslednji dani pokazali, posle one tragedije snalaženja tog agresivnog nastupa u nevreme kako su se ponašali predsednik Republike i ministri, da oni gube konce i da jednostavno idu iz greške u grešku. Ja mislim da juče svako ko je mogao negde da vidi, da proceni otprilike koliko je to ljudi bilo, šta se dešavalo, je očigledno video kako radi ta medijska mašinerija i kako se pravi privid drugačije stvarnosti. Pre nego što pogledamo, imamo spreman prilog o toj medijskoj mašineriji. Samo da prokomentarišemo još jednu stvar. Relativno skoro pojavila se neka vest. Bili ste na nekom međunarodnom skupu novinarskom, pa me zanima, kad odete tako među kolege iz Evrope i sveta, jel se setite nekog primjera da to 11-12 godina funkcioniše u medijima kao u Srbiji? Ako govorimo o parlamentarnim demokracijama, da ne poredimo se na nekim... Da, naravno, mislim, nažalost, na sreću po nas, nažalost po Turke i po neke druge kolege, oni su još gore situacije od nas i imaju tu zarobljenu medijsku scenu i mnogo novinara u zatvorima. Ali ovo ne postoji, ja mislim, više nigde u Evropi, naročito u ovom delu Evrope koje mi težimo da se priključimo. To je nespojivo, njima neshvatljivo kako tako nešto može da prolazi. Dobro, sad ćemo da stanemo za sekundu pa ćemo da nastavimo razgovor, jer kako je to izgledalo, videli ste svi i videli su svi po svetu svuda. Oni kojima je posao da prave lažnu stvarnost, juče su prevazišli sebe. Za prorežimske medije juče se okupilo 10.000 nasilnika koji su brutalno vređali građane. Među njima najviše pijanaca koji su ometali saobraćaj i ostale ljude da funkcionišu. Za te medije veličanstven je bio skup, ali u Pančevu. O Fatamorgani nacionalnih frekvencija, Jasmina Dobrilović. Ko je jutros želeo da se informiše o dešavanjima u zemlji, mogao je da vidi ovakve naslovne strane. Večernje novosti kao temu nisu prepoznale protest Stop nasilju u Srbiji. Glavna tema, lista Blic je novi sistem Čuvam te. Nije bilo prostora za dešavanja u Beogradu. Ostali manje više isto, dok se politika istakla sa glavnom temom skupa u Pančevu, Srbija sanja i snove ostvaruje. Oni koji su informacije tražili sinoć preko nacionalnih frekvencija mogli su da prate višesatnu specijalnu emisiju na televiziji Pink. Oni će večeras da se bore protiv nasilja tako što će ponovo da sprovode nasilje i svaka im čast, hvala im vera. Ako je njih više sara, pa molim lepo, eto već od septembra najkasnije imaće priliku da vladaju Srbijom. Ako ih nije više, onda molim lepo. Molio je više puta režiju da prikazuje snimke iz drona vlasnika televizije čiji je redovan gost. Ovo je fotografija iz drona ispred Savezne skupštine. Dakle, policijska procena je da se tamo okupilo nešto oko 10.000 ljudi. Ja vam samo obratite pažnju jednu stvar. Kad ja uveličam ovu fotografiju, pogledajte koliko su oni razređeni. Ali je njegova slika jasna, te se vidi da instrukcije dobija i šta i o čemu bi trebalo da govori u emisiji. Procena policijska, opet kažem je da je ovde ispred Savezne skupštine u 18.43, dakle pre nekih 20 minuta ili koliko, bilo oko 10.000 ljudi. Istovremeno, ista ta policijska procena kaže da je u Pančevu, mnogo manjem Pančevu, dakle se na skupu na kome je govorio predsednik Vučić okupilo oko 30.000 ljudi. I te dve cifre meni mnogo govore, znate. Za redovne analitičare televizije koja koristi javno dobro, nacionalnu pokrivenost, skup u Pančevu je predstavljen kao impozantan, dok su o protestu u Beogradu govorili u negativnom kontekstu. To je taj veličanstveni skup za koji na N1, na Nova S, na Direktno i ne znam gde sve ne, kažu da je najveći u modernoj istoriji i najveći ikada viđen u Beogradu. Evo vam, gledajte, ako koza laže, rog ne laže. Ako Vučko ili Sarapa ili gospodin Barac ili Krstić ili Stanković lažu, evo, Mitrovićev dron ne laže. Najmanje prostora da govori dobio je na Pinku predstavljen kao marketinški stručnjak Nebojša Krstić, te je vidno iznerviran i napustio emisiju.
Neprimeren govor je Krstić možda čuo od premijerke istog dana u Skupštini, ali nema veze, program se nastavlja, gosti se smenjuju. Rano jutros Pink izveštava. Na takozvanom skupu protiv nasilja videli su se ekstremisti i opozicioni političari koje, kako kažu sagovornici Nacionalnog dnevnika, ne povezuje ništa drugo osim mržnja prema predsjedniku Vučiću. Dodaju i da su protesti potpuno obesmišljeni, kao i da su se na njemu pojavili političari koji su skloni nasilju. Pa prilog sa sagovornicima specijalne emisije od sinoć. Jutros, nova tura. Ovima u Beogradu nekima država ništa ne znači. Pre bi branili svoj parking nego što bi branili državu. Iz toga napadaju patrijarha, napadaju predsjednika Republike, napadaju sve one koji imaju poverenje u unutrašnjosti. Saša Milovanović i Dejan Miletić, naši gosti od 8. Saša, svaka ti čast, dakle, bila je i sinoć specijalka kod mog kolege Sarape. A stalno jedni te isti analitičari. Da popravi stanje, potrudio se predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić, koji je komentarisao dva skupa. Ja sam sinoć video veličanstven miting u Pančevu. Video sam raspoloženje ljudi da zaista žele da pokažu čvrstinu, da pokažu snagu, da pokažu odlučnost, da odbrane Srbiju. Ali nije video i čuo građane sa skupa Srbija sanja i snove ostvaruje, koji su i ovo govorili. Policijo, što viče, zatvori, bre, normalno. Sram vas bilo, slobodna zemlja, bre. Šta da zatvori? Ajde, prođi vamo, slobodno odvoji. Svako nek ide, bre, ko hoće. Sram vas bilo, bre. Zatvori, šta, nisu oni ovce, nego ljudi, bre. Otvorite da ide ko hoće, sram vas bilo. E tako. Dok o protestu u Beogradu kaže. Sa druge strane postoje i broj ljudi koji su došli da izraze svoje nezadovoljstvo, da pokušaju da tim nezadovoljstvom zaustave Srbiju ili da je vrate nazad ili da više ne znam nija šta su zahtevi tih ljudi koji se tu pojavljuju. Ne zna više ni šta da misli prosečan građanin koga ovako informišu mediji koji se hvale ogromnom gledanošću. Na nekim televizijama smo stekli dobar utisak šta se u stvari dešava u Beogradu, da je to jedan protest koji je zaista pre svega protest građana, da u tom protestu učestvuju i nekakvi predstavnici opozicionih organizacija koji ponekad i izađu na čelo te kolone, ali da oni nisu dominantni, nisu u prvom planu i video sam da su tu stvarno ljudi koji su zabrinuti zbog svega što se dogodilo i koji bi stvarno iskreno volili da se takve stvari više ne ponavljaju. O tome su izveštavale televizije N1 i Nova. Ja sam gledao izveštavanje na televiziji Pink, koja je sasvim drugačije obaveštavala javnost i govorila o tome da su to neki ljudi koji hoće nešto loše da urade Srbiji, da naude u Srbiji. Mislim da se jedan broj medija srozao na nivo ispod koga se dalje ne može. Ili ipak može. Kad se stigne do samog dna, nastupa proces truljenja, koji i tekako dugo traje. Jasmina Dobrilović, Televizija Nova. Evo vidjeli smo kako to izgleda. Volila bih da prokomentarišemo i mi, evo Jasmina je rekla u prilogu da je Glišić komentarisao dva skupa, pa bih volila da mi prokomentarišemo dva skupa, ali ne ova dva od juče, nego ova dva koje slede. Šta očekujete u petak, a potom i u subotu? Ja sam i već izjavio juče na televiziji da strahujemo tog protesta ili mitinga u stvari u petak na kojem će Aleksandar Vučić predstaviti neke svoje nove ciljeve i nove partije, ali će i dovući veliki broj ljudi u Beograd. Koliko vidim, nema dovoljno autobusa, znam iz mog grada odavde, odande, da će u dve ture da dolaze do Beograda. Znači, vi ćete imati od petka ujutru mnogo ljudi koji će biti istovareni iz autobusa u Beogradu. Obično i prošli miting kad je bio, parkiraju se na Novom Beogradu, pa oni dolaze na ovu stranu. Znači, dobra je odluka da se ne organizuje nikakav skup opozicije, odnosno građana u taj dan istovremeno, ali će
postoji prosto za mnogo, mnogo malih incidenata, atmosfera je naelektrisana, zna se kako ovaj miting koji treba da se desi 26. kako to funkcioniše, kako se ljudi dovlače, ucenjuju, potplaćuju i još s ove strane vidimo da nikad veća masa nije bila na ulicama i da nikad više mladih nije bilo na ulicama. Čini mi se da su mladi prelomili, da je konačno in biti protiv Vučića, kao što pamtimo ono, mi malo stariji 90-ih, kada su čak i dizelaši na kraju bili protiv Slobodana Miloševića i oni su ukapirali. Tako i klinci sada koja je ova tragedija također uzrmala, to je njihov svet, to su njihovi vršnjaci, mlađi, ali to je to, i koji su se zaista sinoć u velikom broju priključili, ja sam ono, na mnogim šetnjama i tim protestima, ovoliko klinaca nije bilo, mladih, i to je ona opasnost da na svakom delu grada gde se mogu susreti, a mogu na 1000 mesta da se susretnu, da povodima bude, da bude incidenata, a vidimo da je i cilj vlasti u ovom trenutku da i gde nema incidenata da traži incidente. Šta bi trebalo da bude cilj opozicije? Neminovno je da se uoči tog velikog narednog skupa u subotu postavljaju to pitanje odnosa organizatora i tog ogromnog broja ljudi koji šeta. I tu postoji jedna opasnost, a to je da od ovolikog povlačanja opozicije pred javnošću koja kao nećemo političare, hoćemo mi građani, da se potpuno izgubi bilo kakvo vođstvo tog protesta. A ja mislim da političari trebaju da vode protest i trebaju da u sledeću subotu znaju šta hoće, da to prenesu građanima. Ja mislim da većina građana nema taj zajedljiv stav kao što imaju neki ljudi koji se pojavljuju u javnosti, koji u ovakvim trenucima, ja mislim da nije ni malo, nije u prvom planu da vi ponavljate non stop da nam je opozicija loša, pa ja se sećam i 99. su Đinđića teli da smene u Demokratskoj stranci, rekli samo kad Đinđić i Vuk i ne znam koji još se povuku, onda će taj neka nova opozicija moći da pobedi Slobodana Miloševića. Nije prošlo ni godinu dana, ta ista opozicija u kojoj su sumnjali mnogi kao je pobedila Slobodana Miloševića. I ja mislim da ova opozicija, bez obzira na brojne mane, kada bi se stekli uslovi za neke fer i poštene izbore u ovakvoj situaciji, posle ovoga svega što se desilo, da bi i ona sigurno pobedila Aleksandra Vučića u izborima. A je li izlaz nešto od ovoga što rudi ova takozvana državotvorna opozicija? Pa meni je uvek državotvorna opozicija, podržavam da njihovo pravo da politički se deklarišu na desnici i bez desnice nema dobre političke scene, ravnoteže, ali ovo iz državotvornih stranaka takozvanih, mnogo je tu veza sa Srpskom naprednom strankom. Ja sam i ono večer kada su govorili da je u Beogradu nerešeno, videlo se da Srpska napredna stranka, odnosno Vučić, ima najmanje 10 spavača na listama POKS-a, Zavetnika i tako dalje. I to je latentna opasnost za buduće da takve ljude primate u koaliciju. U redu. A koliko je važno da ljudi koji se budu okupili iduće subote imaju jasna uputstva i da dogovor opozicije bude snažan, jer sada deluje da imaju raznih ideja, od maltene od tih da se upada u institucije do tih da se mirno šeta i ne znam nija šta su sve opcije koje oni međusobno dele i razmenjuju. Znači, koliko je važno da ljudi budu informisani na početku skupa, da se zna i da neko bude na, po znacima navoda, kamionu. Lider na kamionu, da. Mislim da su ljudi juče zbog te, ja sam to primetio kod svih, ta neka, kako se zove, radost, prepoznavanje, ta masa koja je ispred vas, iza vas, je ljudima onako povratila osmeh na lice posle ovih turobnih godina, naročito posle ove tragedije, povratila tu nadu. I nije niko ni pitao gde idemo, zašto idemo, ta već masa je ljude osokolila i bili su zadovoljni većina posle tog protesta. Za sledeću subotu moraju da postoje nekakvi ciljevi, jasniji, da se ti ljudi na neki način
usmeravaju na neke dostižne ciljeve. Ja mislim da je prelazna vlada najdostižniji cilj i ja mislim da je to u našem regionu već viđeno i da to, ne znam zašto se to ne traži, jer čim je Vučić prvi dan, pre nekoliko dana izjavio, neće biti prelazne vlade, znači to ih najviše i boli. I zabrinjava, jer njih zabrinjava normalna scena u kojoj oni ne bi imali prevlast na 95% medija. Ok, za puno ljudi koji su juče šetali, za puno gledalaca, pretpostavljam da je ovo signal kad će oni da kažu sa Vučićem i sa ovom vlašću je gotovo. Dakle, krenulo je nizbrdo i više se ne može zaustaviti. Ali postoje i profesori univerziteta koji kažu da bi se baš to tako dogodilo, mora se poklope dva faktora. Jedan je taj unutrašnji koji sada evidentno postoji, a drugi je spoljni faktor. Spoljni faktor i dalje računa na Vučića kao svog sagovornika. Može li se to promeniti i kod njih zbog ovih slika koje viđaju ili drugim rečima kako se to meni? Pa ja mislim da i spoljni i unutrašnji faktor sve više se izbližavaju iz dana u dan. I mi nismo do pre nedavno imali niti ono ni pomisao daleko da će kroz neko vreme ovoliko ljudi biti na ulicama. Mnogi su izgubili nadu da može bilo šta da se desi, a mnogi su izgubili nadu da zemlje Evropske unije i Amerika nemaju alternativu Vučiću i da on njima odgovara u smislu regionalne stabilnosti, rešavanja pita Kosova i tako dalje. Ali vidimo u poslednje vreme da se tu stvar menja. I naročito to je kulminiralo pre neki dan sa ovim senatskim odborom gde je raspravljeno o Srbiji. Mi tu vidimo koliko zapadna javnost je zaista javnost u svim tim zemljama. Ako ugledne novine i ugledni mediji pišu, izveštavaju o nekim anomalijama u državi poput Srbije, da političari to prate i usvajaju. I nije tu bilo nikakve zavere, kao što ovi hoće da nas ubede da je nas juče bilo 10.000 lešinara, a tako hoće da ubede da je sve ovo neka velika zavera. Ne, nego je to sada spoj više faktora koji su se u nekom trenutku ujedinili svi protiv Vučića, na njegovu žalost. Kako razumete Vučićevu poruku od juče sa skupa u Pančevu gde on kaže sestrinske službe sa istoka javljaju mu da bi ovo moglo da bude pokušaj jedne obojene revolucije? Pa da sam zajedljiv, rekao bih mi da se dođe kod sestrinske službe. Međutim, on više ne može ni dođe kod sestrinske službe. Oni zaboravaju da je okružen zemljama Evropske unije, da je Rusija zabavljena svojom agresijom na Ukrajinu, da je svet u poslednjih godine dana doživao tektonske promene zbog toga rata i da on sa sestrinskim svojim službama ne može sad skoro ništa u Srbiji, jedino kao i ona porodica Milošević da potraži kod sestrinske službe taj spas. Ne vidim više njemu sa te strane i mislim da i on to zna i mislim da je to samo neko zastrašivanje malo zapadnih partnera da kaže da on još uvek ima tamo neku odstupnicu, samo ne znam kako će stići do tamo. Hvala što ste bili gost Dnevnika, Željko Bodrožić, predsjednik NUNS-a, bio je naš sagovornik.